Sa folklorom na ti. Igraj, zaigraj. Dobro večer i dobrodošli u još jednu emisiju Kviza online. Dobro večer u kviz znanja, igre i sreće. Dobrodošli u kviz druženja folklornih ansambala. Ovog trenutka idemo da pogledamo listu dosadašnjih osvojenih poena iz prethodnih emisija. U drugom krugu Kviza online selimo se pravac Beč i kažemo dobar dan Srpskom kulturnom centru. Dobar dan! Zdravo, zdravo. Ista ekipa na istom mestu. Tako je. Ajde još jednom kratko predstavljanje. Ja sam David. Vesna? Ja sam Miki. Šta je to novo u Mokranjcu? Šta je novo? Ništa, sve se zatvara, nemamo probe, ali se i dalje družimo. Najbitnije je da držimo dobru volju. Pozdravljamo ekipu iz Štutgarta. Ćao! Zdravo, devojke. Zdravo! Mala ekipa, ali odabrana. Hoćete da nam se predstavite? Ja sam Svetlana. Ja sam Elena. Nadam se da je u Štutgartu malo bolje stanje i nije nešto. Ajde mi da se dobro družimo, bez obzira na situaciju u kojoj se nalazimo. 10 polje ispred ekipe A. Birajte vaše polje, pa da, kako naš narod kaže, kome opanci, kome obojci. Evo, polje broj 4. Dvanaest poena nosi tačan odgovor na ovo pitanje, gde ja stadoh, ti produži. Gde ja stadoh, vi produžite. Celo selo govori Da me mala ne voli. Ekipa, pevamo li ovo? Pevamo. Ajde da uživamo mi. Celo selo govori da me mala ne voli, mojoj maloj srce vene što ne voli mene. Bravo. I to je celih 12 poena. Ekipa B, polje vaše. Biramo polje 2. Ko
to nama note piše? Da vidimo ko nama note piše, a i vama. Izvolite, pogledajte fotografiju. Devojke, tačan odgovor vam donosi 10 poena. Ovaj momak iz Kragujevca. Isajlović Isa. Isailović Isa, to je taj. Bravo. Dragana, 10 poena. 10 poena za Zorana Isajlovića Isu. Otvorite polje. Polje broj 7. Ovog momka iz Užica dobro poznajete, a on za vas svira? Pozdrav dragi prijatelji folklora i dragi učesnici večerašnjeg kviza. Evo večerašnjeg zadatka za vas. Šta to Darko Ćitić svira? Na harmonici. Vlasinku. Tako je, 9 poena za ekipu A. A idemo, ekipa B, da čujemo vas. Koji broj biramo? Mi biramo broj 8. Igra kaže idi kući obuci se. Pa da čujemo Damira, šta on vas pita? Evo novog pitanja za učesnike kviza. Reč je o muškom delu narodne nošnje, nosi naziv preklopnik još, najčešće je nošen u jugozapadnoj Srbiji, Crnoj Gori, istočnoj i srednjoj Bosni i Hercegovini. Izrađen je od belog sukna ili crnog sukna, crvene čoje, a najčešće je ukrašen crnim gajtanima ili srmom. Damir je bio nemilosrdan, postavio je pitanje muškog dela kostima, a devojke u ekipi. Ali da vidimo, Zveke, hoćeš da im pomogneš malo? Da je ovo bilo pre jedno 100 godina, Damir bi bio modni stručnjak, pa bi vam objašnjavao šta je to. A danas je to etnolog. Navuče se ovako preko, preklopi se. Može da bude, čuli ste, i bele boje, može i crne, može crvene. Mislim da znamo. Da li je džemadan? Bravo! Džemadan jeste tačan odgovor i 12 poena za ekipu B. Hoćemo da vidimo situaciju kakva je sa bodovima? Ne, ajmo još jedan krug, Dragana. Polje broj 5. Mokrajci, Mara Vukoslavčević hoće nešto vas da pita. Ajde. Kako se zove Vlaško kolo koje se igra u mnogim krajevima koje naseljavaju Vlasi, a radi se nešto o nekoj crkvi i o nekoj rakiji? Ja znam da vi Maru poznajete, samo ne znam, verovatno niste znali šta će Mara vas pitati danas. Svi koji su razumeli reći će da se ovo kolo zove... Manastir Jana. Tako je. 12 poena vam Mara dodeljuje. Kažite Mari hvala. Ekipa B, da čujemo vas. Birajte vaš zadatak sledeći. Mi biramo broj 6. Broj 6 kaže iz Vukove riznice. Vuk dobro zapisao, ali smo mi malo pomerili te reči onako kako ne treba. Vaš zadatak je da ih složite onako kako je Vuk zapisao. Izvolite. Jednaki prsti Svi na ruci. nisu ni...
A ova ćirilica morat će da se nauči već jednog dana. Moravci, jeste li posložili kako treba? Ni na ruci nisu svi prsti jednaki. Sad ste vi izmislili tekst koji će potpuno odgovarati ovom smislu i dobit ćete 10 poena, a mi ćemo reći ni prsti na ruci nisu svi jednaki. 10 poena. Dajte nam taj presek stanja da pogledamo. Režija. Ekipa A 33. Ekipa B 32. Tu se, držite se. Otvaramo novo polje. Mokranjci. Polje broj 1. Otvaramo vrata velikog trezora Folklor magazina. U drugom krugu smo doneli odluku. Ako kažete naziv igre koju igraju, dobijate 12. Ako kažete oblast, dobijate 10. Za pomoć ćete dobiti 8, a za preuzimanje pitanja od druge ekipe 5. A mi ćemo jedno i drugo. Reći ćemo da se igra zove Ruzmarine, moje rosno cveće, a igre su iz Vučitrna. Sve ste rekli u 12 poena. Ali nećemo sabirati 12, 10, 8, 5. 12 ekipu A. Dovoljno je 12. Idemo. Ekipa B, birajte vi vaš zadatak. Mi biramo broj 3. Brzo misli, brzo odgovori, sve kontra kaži. Totalno smo slobodni, nema virusa. Ne. To nije kontra odgovor. Opet sam dvosmisleno odgovorio, postavio pitanje. Dragana, kreni. Idemo, krećemo. Slušajte pažljivo, devojke. Kolovođa vodi kolo. Ne. Dvoglasna pesma je pesma u 3 glasa. Da. Surutka je sok od kiselog kupusa. Da. Čemu razmišljanje? Da. A ja imam pitanje, šta je surutka? Od sira. Za sir. Da, od sira. Dobro je. Dobro je, bar smo se razumeli. 9 poena za ekipu B. Ekipa A otvara svoje polje. 10. Polje broj 10. Hoće Diške nešto da vas pita i da vam u indeksu overi ocenu. Jedan od instrumenta koji također nije sa ovih prostora, a ima široku primjenu u narodnoj praksi, najčešće Makedonije, ali i severoistočne Srbije, pa čak i zapadne Srbije, kao instrument koji se dodaje trubama, iako ne pripada toj porodici instrumenta. Vrlo je virtuozan, ima lep zvuk koji podsjeća na ljudski glas. Kako se zove taj instrument? Slušao sam ja pažljivo Dimitrija Golemovića šta priča. A vi? Da. Mi ćemo zatražiti pomoć. Režija, dajte pomoć. Ekipa, je li ovo tajac? Status quo? Flauta. Flauta nije tačan odgovor, nažalost. Probat ćemo sa ekipom B. Da nije možda... Tačan odgovor na ovo pitanje je saksofon. Nemamo poene u ovoj igri. Idemo dalje. Ekipa B, birajte u stvari to što nam je ostalo.
Zadatak maestro do maestra. Zadatak da pogodite ko je na fotografiji. Izvolite. Iskren da budem, kad sam pogledao fotografiju, ja ga iz ovog vremena ne znam. Znam ga kad je bio nešto stariji. Mi mislimo da je Dobrivoje putnik. Dobro mislite. Dobro mislite da je Dobrivoje putnik. I za dobro mišljenje je 10 poena. I da vidimo kakva je situacija, hoćemo li da vidimo, da saberemo sve te naše dobijene, odbijene poene, da vidimo kakva je situacija. Ekipa 45 osvojenih poena. Ekipa B 51 poen. Pozdravljamo se sa ekipama. Nadamo se da ste uživali. Takmičimo se dalje. Ponovo vas zovemo u kviz Folklor Online. A dok se ne odjavimo, da vidimo mi kakva je situacija na tabelama. Do sada. Ko vodi, ko gubi, ko ima više, ko ima manje. Dragi gledalci, to bi bilo sve u večerašnjoj emisiji. Vidimo se uskoro. Doviđenja, do skorog viđenja.